video? Ovaj video se planira koliko? 2 godine. Otprilike. 2 godine. Jovana je izrazila želju još davno da je našminkamo plavo. I znači ta šminka je idealna za tip oblika oka koje ona ima, to ćemo pričati u videu, koje ona ima i mislim da je super stoji. Ovo je profesionalni tutorial za odlazak po dete u vrtić. Ili dočekane godine koja je 6 mjeseci sledećih, ali nema veze. Tamo da uvežbate do tada. Ne, ovo ćemo vežbati ili se nećemo skidati šminku, samo ćemo tako... Da, ostaje 6 mjeseci, tako da obavezno da se koristi. Možeš momite da zažmuriš. Ukoliko vas zanima korak po korak, molim vas nastavite da gledate, a ukoliko želite gledati nešto prirodnije za svaki dan, ispod će vam biti link za video koji smo snimali za Jovanin kanal, da možete gledati kako se... Get ready with us. Njena prirodna koju smo skinuli i ovo moje, da vidite kako se radi, bez pudera za ove vruće dane. Ne, ovo je baš ono profidžonka šminka za Grand Festival, finale, Zvezda Granda i Euroviziju. Ovo je baš ono over the top i stvarno prelepo izgleda uživo, znači to kamera ne može da prenese i osjećate se onako kao $1.000.000. A drugi video na mom kanalu je mislim kako se obične žene se šminkaju za sve obične dane u godini. Nek kažem čao, neka sam počela da pričam. Da, uglavnom počneš ja, ne, samo stani. To je to, čao, hajde, onda ja. Ali mene ti intro i tako to ne. Možeš nešto da bi znala kako da počneš uvijek, jebote, znači kakva si. Ćao svima. Ko je što kaže, ne znam to se govori. Ćao svima, zdravo svima. Dobar dan, poštovani gledaj. A sada počinje dnevnik. Sad stala na svetlo, kad vidim da nije dosta simetrično. Jako je bitno u vrtiću osvjetačica za dušenje. Znači, to je najbitniji moment, recimo, brate, ovo tebe šminka, ovo me neće šminka dobro. Ma neće, bre, niko te šminka za džabe, kad pljuneš 2000, razmislit ću da te našminkam. Toliko prijateljstvo. Misli, ali ti ne živiš pored ovog radilišta, ja već iš, mozak su mi isprali. Znači, staću prvo u red kada budu otvarali, reći ću, komšije, dobrodošli. Znači, to kad ste prestali da bušite i da kopate. Linda, sarani nas. Odi veli mitro kad završi? Da. Pazi, ovako, ako video počinje, niko ne sveti ga gleda. Znači, možeš da razbiješ osim moje, samo tvoje ne. Hoćeš pričati? Ružina vodica. Nega pre svega. I počinjemo. Nisi nervozna? Nisam te šminkala 100 godina. Da, nisi još šminkala. Bog otac, hidrator sveta. Videla sam neki dan neku što onako stručan za skincare i pričala o hidratoru, ali ono ima neko pakovanje, neko malo i sve na japanskom, volicom tipa, i stavila je tipa košta $1. Valjda ima znaš u Japanu neko, ono baš iz Japana. Ima i da drugačije pakovanje tamo, ovo je kao za Evropu, ali isti sastav. Ali ona isto rekla da je duševna. To je bila drama, da, to je bila drama kad je stiglo, da li je to kao za nas nešto... Čak nema ni crveno, nešto ono... Da. Ali tipa 30 ml, ko klasični serumi i nešto tipa $1, nešto presmešno. Da, ovo je pakovanje za Evropu i valjda Ameriku. Obožavam ovaj roll-on od Balea. Jo, nemam dugo roll-on. Samo zašto ima roll-on, ali Ladi. traži nešto kvalitetnije, ovo je bez veze. Dobro, ovo je malo... I puno alkohola, ali je roll-on mnogo dobra stvar, znači obožavam ovo. Ja volim se na roll-on. Mala sam Sephora neki, kupila sam u Italiji tipa za €2, bio ono snižen 1000%. I super je bio. Jesi prvo kupila? Ne, nisam ga našla. Sve ljude smatram da kupe ovaj Catrice. Ali mi stoji na shopping listi. Fenomenalno. Ne, nešto imam još onog Urban Decay malo. Pa dobro, ti ne treba. Evo, mislim da su super skopirali Urban Decay, a stvarno ova scena je presmešna. A se brzo troši, baš brzo troši. Pa kad je na ovaj aplikator. Pa i to, a mislim da ni Urban Decay nema nešto bogotac previše proizvoda. Danas radimo plavi smokey eyes, koji je fenomenalan za ljude s kojima je oči kao Jovana. Nikakve. Nije nikakve. Crne oči i spuštane kapke. Za neku večnu šminku, mislim da možete gorite, što bi rekli mladi. Ali, pošto Jovana ima, sad ne znam koliko ću koristiti, jer ga nisam nikad koristila, potrudit ću se, ima gospodina Jeffree Stara. Pa eto da iskoristimo ovu paletu, koja je fenomenalna, ne znam ko je ovo kupio osim nje. Da, ja ne znam koja budala još ovo ima osim mene. Ali možete koristiti bilo koju plavu senku. Naravno, možete bilo koju plavu senku. Poenta je da ćemo samo da uradimo neki blagi smokey eyes, da definišemo oko i da sam kapak
pokretni stavimo plavu senku. Ja, pošto ovdje imam više nijansi, možda ću da iskombinujem, ali možda stavite bukvalno samo jednu plavu, izgledat će full. Kad radite plave, ja bih preporučila da kožu samo hidrirate i ostavite na miru, da ona to sve lepo upije i radimo samo oči. Pošto će da pada. Pošto će da pada sigurno. Da. Velelica na usta. I to nisam probala, sam čula kod tebe da ti to radiš. A ti, na primjer, ona stavlja velelicu kao kremu za ruke. Da. Stalno. Ne može na lice. A meni je prejaka za ruke. Kako za ruke prejaka? Ne znam što mi ne upije. Fino je za usne, da. Mnogo jako. Stavljam Aven matirajuću emulziju, mislim fluid emulziju. Ovo je odlično, ja obožavam. Fino miriša, nije ono kao parfem neki, nego jako je lagano i nekako matira, a ujedno blago hidrira, to ima sve smisla. Ja koje god da probam, vraćam se ovoj. Ovo sam potrošila bogota i sad sam imala loš poseg koji sam hvala Bogu potrošila. Aven slabo koristim, mislim da je dobar. Da. Mislim od Francuza da je dobro. Termalna voda i... Pa nekako meni je Aven nekako najblaži i nekako mi najviše odgovara. Ovo jako curi i curi mi po parketu. Ja se izvinjam, čekaj. Stavljala sam ovaj Jovan korektor koji želim da probam, pošto ne znam da ga kupim opet. Ovo je od Meka Pro Longwear. Njega koristim na Beauty Blender i stavim preko kapka. Kada koristite boje ili tako neke komplikovane, jako bitno da kapci budu isti. Ujednačeni. To možete i sa nekim primerom baš za to, ali ja nešto zadnje vreme volim korektore više. Čak i nekad stavim samo puder. To je šta radim. Pogotovo zbog jovanih obrva. Čuti pa. Ali nećemo sad o tome. Nećemo sad o tome. Pošto hejtuješ obrve. Ne znam da se žene toliko osjetljive što se tiče obrva. Pa ne, moje su jako različite, znači leva ne liči ni najmanje na desnu i onda je to, svaki dan biramo koje ćemo da pravimo duplikat, ono, da ih učinim komšijama, ne ono, sestrama. Ne, tebi je problem, i to su ti radili, ti što su ti radili obrve, što ih mnogo dižu, a one ti rastu niže mnogo. I ja znam što one hoće da urade, i onda zbog toga imaš poteškoće. Da. Da probamo Jeffree, koristim nijansu Celebrity Skin, koji imam karmin i obožavam. Da, iste. To je ovako neka nude nijansa, karmin je fenomenal, malo je sivkas, ali sa olovkom može baš lepo da izgleda. Pa to je kao tranziciona za pregib, pa moraju što da ima stavi. mrvicu hladne. Uz ove lude boje moraju da stavi neku normalnu. Da. Možeš čak i normalno se našmikaš sa tom paletom, ne mora nužno da bude plava, ali me iznenadilo, nisam vidjela uopšte da ima zelene nijanse u toj paleti, te neke što su kao mala sirena, to me iznenadilo, ali prosto to je fora sa plavim i zelenim nijansama, zavisi kako ih kamera snima i kako ih vaš ekran na mobilnom ili na kompjuteru prikazuje. Pa ja tako imam venčanicu koja je bila mint boje, na slikama je ona kao svetlo plava, uživo je nekako više zelena, mint zelena. A mint se jako loše hvata na kameru. To je fora. Iako je prelepa boja, mint, slažem se, jako loše se hvata na kameru. Pa tako i ovdje neke senke uopšte nisu kao kakve su uživo, da znate. Mada, meni je paleta stvarno lepa, znači što se toga tiče, nemam zamjerku ni jednu. Jeffree, ne treba to nikom. Ali ne treba nikom. Posebno ne za te pare. Da, mislim skupa je, ali opakovanje, to je sve razvalio. Ja ću sad malo da ugrem pregib, pošto ja volim da ugrem. Koristim ovu toplu nijansu, ovo je Desi Friendcation. Pitanje za $1. Just a Kiss možda, ili Čuro, sve je pre Čuro. Mrzim ovaj. Da, kad piše pozadnje. Znači, ništa gore. Ali svi pokušavaju da uštedi. U principu samo želim da definišem formu. Da, orbitalnu globu što je. Najveća fora koja u šminkanju jeste da vi pogodite formu nečijeg oblika oka. Da, to je jako teško ljudima, zato što pokušavaju da prave oči koje ne idu na taj tip oka. Da. A u stvari prave, to sam primetila mnogi devojke rade jednu vrstu, jedan oblik oka na svima. To je problem zato što u školi kad idete na neki kurs prosto nemate dovoljan broj očiju, oblika različitih da bi vi naučili formu, a to vam je 90% verovatno u šminkanju. Bukvalno. Jer dve dobre četkice mogu da razblendaju svaku senku, dobar
primer može svaku senku buđavu da pojača, ali formu ne zna svako da izvuče. I onda čak i neke devojke koje super znaju sebe da šminka, ne znači da će znati da šminkaju druge, zato što Ne, znaju... te uglavnom mi najviše problema da šminka druge, te što sebe šminkaju fenomenalno. Zato što ne znaju tuđe oči kako da A izvuku često maksimum. devojke tipa kao imaju sestru koja sebe fenomenalno našminka, a mene ne zna i kaže mi da imam retardirane oči, čak nemaš ti retardirane oči, nego nemaš oči ko ona zna svoje oči. Mnogi ljudi, na primjer, znaju fenomenalno da izvuku sebi liner, a drugom ne mogu. Tako su meni neke moje drugarice iz srednje koje su išla folklor, ja sam uvijek smarala da meni izvuku liner, nijedan nije znala. Znači izvuku mi ga bože, a sebi izvuku savršeno, zato što su valjda navikle. Naučila. A i često to radila. A na mom oku nema šanse. Sad uzmem najtamniju brown. Iste palete. Čisto da potamnim ovaj spoljašnji ugao. Kod očiju, kao što su i ovane, jako je bitno. Mislim, to je generalno bitno za sve oči, pogotovo sad da se podiže. Znači, gravitacija nam je neprijatelj broj 1. Morate da podignete oko. Pogotovo kad će biti tako plavo. Znači, E sad, to oštro, ja ne radim to odmah. Meni je samo bitno da to bude prelepo podignuto i izgledano i onda ću ispod da očistim što mi je gadno, ako razgledam dole. Zato kad se radi ovako, jako bitno da se rade prvo oči. i da se gleda onda ispred kako to izgleda. Pošto, mislim, plava senka, to je dosta jaka šminka i mora da bude sve okolo savršeno. Savršeno, da. Da bi ono baš lepo leglo. Plava senka možda izgleda najbolje ili najgore na svetu. Tu nema nešto naročito između. Znači to ili ste se upropastile ili će ti izgledati ono najbrutalnije. Zato, mislim, ne treba ni crna ni plava senka nikog da plaši, ali treba da vežbate. Pa dobro, nije, da, ne možeš samo staviti plavu i to je to. Naprimjer, ako ten mora bude jako dobar. To mora čisto lice da bude. To je isto jako bitno. Trepavice su obavezne, jako dobre, da podignu oko. I da bude sve čisto okolo. Čisto, jako je bitno čisto. I naprimjer, to samo pokušam da kažem, kod luksuzne šminke koje ste platili, kako treba da izgleda? Kapak sam, iako ima zilion senki, ne smije da bude mrljav, prljav, neuredan i kao da ima 6 slojeva, znači mora da bude jako čist i luksuzan. I blatnjav. Da. Ćemo da probamo nešto, ne znam kako će ovo da funkcioniš, ali ćemo da probamo. Ovo je plavi karmin. Tečni, Sephorin, teget, nijansa. Metal. Ove sve su senke jako pigmentovane, ali ja volim da stavim bazu, zato što... Drugačije izgleda nijansa. Da, ali boja tokom dana izgubi pigmentaciju. Mislim, ovo šminku ako će nosite 100 godina, baš treba nešto da vam pojača. Ja obožavam kremaste senke, imate ih u ovim tečnim oblicima, teglicama, ali naravno uvek, i tako ćete da uštedite, i to će vidjeti kod Jovana na kanalu kad smo se nazve šminkale, karmin je skroz okej, ovi tečni karmini, pogotovo kad ste uložili tolike pare u njih, koristite ih. Ja sam koristila tečne karmine kao rumenila, znači stvarno možete na raznovrsni način da koristite. To je samo jedna te ista formula, samo što svako menja pakovanje. To nije ništa izmislili svet. Ne, samo kažu, znači čak i pakovanje možda bude isto, ali kažu da se drugačije zove, da je za oči. I onda vi osjećate potrebu da kupite i primer, i karmin za usne, i rumenilo i sve živo. A u suštini jedan proizvod možda vam zameni 5, jer to je sve pravljeno da ide na lice. Slažem se. Ide na istu kožu, mislim, potpuno... Nego... Zavisi od ljudi koliko su kreativni i šta mogu da izvuku od nečega. Znači, ja nisam kupila teget karmin da ga nosim na usnama, probala sam i to, ne stoji nikako. Da užuti zub. Da, ali morala sam jednom da probam, znači to je neko namenio da ide na usne, ne izgleda uopšte dobro. Pa, meni je super ta ideja, to što jedan proizvod možete koristiti na više načina i stvarno treba da, mislim, koliko god da se ulaže u šminku, pošto ja radim, bitno je da vam se isplati. Vi ako ulažete u svoju šminku i 1000 dinara i 100.000 dinara, ovako da se šminkate, stvarno treba da vam radi posao i da izgleda fenomenalno. Ne, šminka se deli samo ne na skupu i na jeftinu, nego na šminku koja funkcioniše, koja ne funkcioniše. E sad, postoje ljudi koji mogu da izvuku da nešto radi, a što možda ne radi svima, ili nešto što je namenjeno za nešto ne radi, da mu promene namenu, ali u principu šminka se deli samo na ono što radi i ne radi. To je kao pokojen, deceased. Da. To je kao klasična plava, ali ima malo nekog šimera. Sad ne znam da li to može čak i zbog ovog
Karmina. Ne, ima u njoj, nije, ona je shimmer. I sljedeću koju stavim je Ocean Ice, koja mi je iskreno najlepša. Da, ona je najbogatija. Znači, ja ne znam kako će se hvata. Druga podela šminke na šminku koja izgleda skupo i koja izgleda jeftino. Uvijek možete ove što su ekstremno pigmentovane i prstom. Kad već imaš toliko plavih nijansi. Ma da možete samo na pokretni deo stavite jednom, izgledać full. Nekoliko, zašto bi bilo jednostavno kad može bude komplikovano, a mi ovdje imamo... Ima i neku color pop tirkiznu, nešto... Mi ovdje boga u oca imamo Undertaker, to je sljedeća koju koristim, to je najtamnija. Da, nije crna, to je nešto tamno tegit. Ali je jako lepo. Ima ovdje fenomenalno zeleno, ovo mi se baš sviđa. Ja sam nešto u fazonu zelenih, mislim da može baš cool izgleda. I to ili je užas ili je top. Zavisi, mislim, kome, kako i u šta. Nekad neki ljudi mogu da iznesu te stvari, a neki ljudi ne. Probam sa plavim senkama što mi budu ruke jezive, pošto su previše pigmentovane i lete. Dosta mu se truse senke, ja ih sad prvi put koristim i padaju mnogo dole. Ali lep mu je pigment. Ne, kvalitetne su, samo zavisi koliko uzmeš na četkicu. Koliko ih četkicom... Pa truse mi se i u paleti. Mekše su presovane. Ali su mu različiti finiš, bio sede, pa ovaj sa šljokicama, ovaj potpunosti mat. Mislim, potrudio se, stvarno je uloženo truda u ovo i para. Pakovanje je fenomenalno. Bukvalno paleta izgleda kao $1.000.000 uživo. Kad ju uzmete u ruku, nemate osjećaj, ovo je manje nego što sam očekivala. Znači, paleta je 5 puta veća nego što možete da očekujete. I ona, teška je, ima je i ona i blood sugar. Znači, stvarno, to su po meni dva kapitalna make-up proizvoda. Blood sugar je prelep. I tu imaš i taj onako prelepo je za gledati. Sad stavljam toper, ovo je iz DCX Katie. Ja sam ovu koristila samo tako, ova senka je fenomen. Znači, kupite zbog ove senke. To je kao neki toper, sedefast, malo ima i ljubičasto, međutim, što stavim ovaj plavu bazu, će baš da istakne. Ono uglavnom ističe sve što stavite. Gdje ti je Kim? Tu mi je Kim. I Kim ima plavu, koja je užasno teška za rad, ali prelepa. Da, ona isto deluje skupo. Ona je baš skupa, isto ta paleta vredi zbog ove senke, ali je mnogo teška za rad. Koja se zove? 2008? Albenija. I Libra je mi zove Libra. Libra, da. Znači, Jeffrey nam je popadao samo tako, očistit ćemo ga. Uvek. Bioderma, bogotac. Bioderma. Yes. Zato je bolje nekad radite senke, a posle da radite oči. Da, ako profesionalno šminkate, a i ako sebe šminkate isto. Da, znači kad sebe šminkate iznervirat ćete se žešće, ako uradite sve top i onda kao zvedete oči, mislim. Da. Ja recimo imam jedan ritual sa mojom ćerkom, koja je sad već dovoljno velika da može sama da se kupa. I onda dok se ona kupa, ja to moram da nadgledam. I onda dok ja to nadgledam, ja izvadim neku paletu i našminkam jedno oko, uglavnom imam vremena. I onda tako kao vežbam. Uzmem i našminkam se no reason, znači nigde nisam pošla, samo našminkam jedno oko i tako isprobam nešto. Dobro je to često radim, kad mi stigne nova šminka, probam, našminkam sam jedno oko, probam jednu senku. Ali ono kao u fullu, baš ono kao da krećem na festival Zvezde Granda. Da, to ti nekako... Gde nikad ne bi nosila, znači našminkam se, pljunem, zalepim trepovicu. To je proba ako naš vam ti zatreba to. Da. Uvijek morate gledati koliko, pogotovo kad su pitanje spušteni kapci, koliko vam se vidi. Kad se otvori i kad se zatvori. Da. Ali zato što smo mi definisali kapak, vi sad možete preko da stavljate šta hoćete. Samo morate voditi računa o tome koliko se tačno vidi. Mislim, treba da se vidi, pogotovo kad je ovo kao jača šminka u pitanju. Ma se sve to vidi, ja sam neke devojke kao, jaj, našminkam se, ne vidi se jer vi trepćete dok pričate s nekim, vi trepćete zilion puta, znači to se sve vidi, bez ne morate toliko da se opterećujete.
nego to što vi ne idete i žmurite, ali to ne vidite. Kad pričate drugim ljudima, oni to sve vide. Vide tu vašu full senku, Pa jest. zato što trepnete 100 puta. Nego neka devojka bi voljela da se to vidi, a meni čak i lepše možda nekad kad se ne vidi. Ja ne znam kako bi ovo plavo bilo kad bi se vidjelo onako previše. Mislim da bi previše bilo na očima. Bolje mi je ovako. Meni je ovako lepše. Jer vi trepnete, još pogotovo samo trepavice, trepnete za lijevom puta i ono se taman vidi. Taman dovoljno. Koristim tečni highlighter, samo da nađem da je mi. Mislim da stavim, molim vas. Ja obožavam da stavim tečni highlighter kao bazu na te neke visoke delove lica, na obraze, da ih malo podignemo. Ovo je beki. Neka stavim neka pre, neka posle pudera, zaista kako sam raspoložena, sad ga stavim pre. Ovo je opal, ovo je moj omiljeni. Meni nije opal, znači probala sam 4 Bekina highlightera iz nekog seta, novogodišnjeg. Meni je onaj neki, da li Moonstone ili tako nešto. Da, još mi nisam probala taj tečni, ali u kamenu Moonstone mi nije nešto bio. Pa ne znam, zavisi. A možda i nije ta nijansa, provjeriš. Ta nijansa je baš popularna. Naprimjer, meni je lep onaj Rose Gold, bio lep online, ali kad sam gledala se fore nije... Ne, ili šampanj pop. Ali da, to nisam sigurna. Znači, probala sam 4 nijanse, ali sam izabrala neki koji uopšte nije, ja mislim, najpopularniji, a mislim da najbolje izgleda. Opal je u principu ta baš prirodna šampanj boja i na svakome zaista baš okej. Da, univerzalni možda. Njega možda mešate s puderima, ja obožavam. Prvo što volim jedan Bekin puder i kad pomešam onaj Skin Love i kad pomešam ti njega uz, to je prelepo. Mislim, moram imati dobru kožu, ali izgleda prelepo. Baš onako prirodno, sveže, mladalački. Zavisi... Kod nas su ljudi mnogo opterećeni mat, a ja nešto ne volim previše mat. Pa, mat više nije toliko popularno. Naprimjer, ja ne volim taj izgled, ono, Kat Von D fazon. Nije mi to lepo. Previše mat suvo, znaš na što mislim. Da. Ja volim tu svežinu, Beka baš ima, Beka je u fazu, mislim Beka prema što je postala popularna, kad je Beka imala 3 proizvoda kad su samo Pixivu koristile, on bio sam koža, ta prirodna koža. Da, Beka je bio indie brand, onako, nije... Pre Jaclyn Hill su da. I samo su tako ta prirodna, a i dalje njihove manekenke baš reklama, niko nema 6 kila šminke. To uopšte, a nazvali smo to komentarisali kad smo bili u Sephora zadnji puta Benefit, ali Benefit ona odvratno, Too Faced. Odvratno našminkan devojka, kao iz 2005. Znam da sam neki rozi karmi, neke odvratne trepavice, znam koji je to? Da li Too Faced, ja mislim. Znači, to ja ne mogu da verujem da ljudi još to rade. Da, tožnost. A meni recimo tih promo fotografija Huda Beauty, ta meni žena kad se slika sa svojim proizvodima izgleda kao da reklamira usta, a ne šminku. Da. Znači, bukvalno, samo usta vidiš i ništa više. Pa kad je sva usta. Da, usta je pojela. Sad je počela njena sestra da radi tutoriale. Aha, Mona, kako se zove? Ja imam baš velike problem s tutoriale. One su toliko grube prema svojoj koži, to se toliko vuče, zateže, dižu svoje znači to ne smete da radite, da budete toliko grubi prema svojoj koži. Morate sve nežno, koža pamti, ne smete da je rastežete, nepotrebno. Pa posle 10-20 godina tog rastezanja, posle više ni hirurga. Ali ja ne mogu da verujem, one su kao i to ljudi gledaju, to milijoni ljudi gledaju. Da. I onda kao misle da tako treba. Znaš ono kad neko izlači liner pa stalno rasteže svoj kapak, znači to zaboravite. Da. To kad radite svaki dan, a ne stavite nišni kremu za predok oči. Pa to će biti divno kad se Pa ne, problem je zbog prevelikog uticaja, preveliki uticaj Instagrama na žene, jako stavlja pogrešne stvari u prvi plan. Recimo, na Instagramu se lepo slikaju highlighteri, trepavice, ali niko ne vidi razliku pre i posle očne kreme, ali se vidi razlika ako je ne koristite 10 godina, znači između 20 i 30 i 30. Pa ima se dosta slika za SPF korišćenje pre i posle, baš se vidi. Ima se slika neke dve bliznakinje. Onako u 60-im, to sam vidjela par puta, još koja razlika, jedna je zvala 10 godina starija, zašto sam koristila SPF. Mislim, tu dolaze više faktora, i pušenje, i... Naravno, i način života, i hidratacija, koliko ko pije vode. I genetika, naravno, deo su. Genetika, ali ajde, kod bliznakinja... Isto su genetiku imali. Da, znači tu gasimo taj faktor. Ali kod nas je, bitno samo da to ima 6 kila, kod nas to ljudi vole.
kao maltenu. Ne vole prirodnost. I ono što volim da kažem, kad plate, da se vidi da su... Za sve pare. Mhm. Znači i precrtaj usne i stavi najveće trepavice i senka da bude jaka i sve. To da. I 1,5 kg highlightera za poneti. Highlighter baš se trpaju, ali... Ne znam, recimo rumenilo. Da, rumenilo je jako bitno. Rumenilo toliko može da se podmladi i osveži više nego bilo koji tip proizvoda. Da, ljudi misle da je čarolija u konturisanju, to su kao provalili pre par godina. Onda onaj baking, Da, to je katastrofa. to je obavezno, a recimo ne kapiraju rumenilo, ne kapiraju negu, ne kapiraju te neke druge stvari. Dobar je ovaj korektor. Jeste. Ovaj korektor je onako dosta jak i suvkast, nego imam problem sa njihovim glupim pakovanjem. Je staklo, pa je meni zeznuto u koferu, a drugo, pumpica je retardina, izađe mnogo. Jako puno proizvoda izađe. Ali dobije se dosta od njega, ne znam koliko on košta, ono što nije preskup koliko dobijete proizvoda. Da. Mada njihovi korektori su onako djene, evo, izašlo previše. Možda 3 ljudi. Njihovi korektori su onako. Ja bi taj korektor koristila kao puder. Da, on je baš super za prekrivanje, ovo je baš jedan od luksuznijih korektora, ali mora da bude taj deo i negovan. I ja ga uvijek stavim preko cijelog lica, još volim. Na ovaj centar. Jer ja nemam puno pudera. Ne. Ja sam jako protiv puno I pudera. ovo je jako tečan, pa se ne vidi, znači nije tako težak i gust i onda brzo se i radi sa njim, zato što ne morate da ga puno utiskujete u kožu, prosto tečan je, koža ga upije. Da, koža ga baš dosta upije. A ostane čist pigment, ono, bukvalno koje boje korektor, ta boja će vam ostati. Da ti uvijek stavljaš beauty blender? Ili stavljaš nekad prstom? Pa, bila sam probala, ali u principu da, beauty blenderom, iako beauty blender upije, pošto je tečan. Da, a da ga više izbaciš onda. Da, ali malo ga ublažim na taj način. To da. Možda bi mogla kad bi uspala kako manje izađe, da onako baš izmasiraš malu količinu i utapkaš. Da, pa razmišljala sam ja da li to da se prebaci u nešto, ali on, pošto je jako tečan, ne može on da bude ni u tubici, tečan ne može da bude ni u nekoj teglici, prosto nezgodno je. A zbog te cevčice zato previše izađe. Zato što je visoka flašica. Ovo je moja paletica. Ovo sam videla na Instagramu, sad vidim prvi put uživo. Mnogo je cute. Iz Ameriku. Ko voli rumenilca, ko ja obožavam rumenilca. I tako je najlakši način da iskonturišete lice, podignete jagodice, odmladite se. Mislim, ako nemate 13 godina, mislim da svi želimo da znamo mlađe. Pa da. Mislim, možda da ja grešim, ali nekako u mom svetu nije baš tako. Mislim da svi želimo da izgledamo mlađe. On je dobro je baza, a stoji i sam. Super. Za make-up moraju trepavice. Da. Znači, za ovakav make-up ne možete bez trepavice, to zaboravite. Iako ih ne volite, žao mi. Žao mi je obavezno. Uz ovo mora. Uz neku stvarnu šminku je okej bez njih. Ne znam, kad je baš dobar liner i dobar je kapak, može baš lepo da ide bez, a ovo mora. Kada su u pitanju manje oči, ja se trudim da se suzdržavam ove vodene linije, znači idem samo ispod, gore, da uokvirim oko, a tu bi stavila neku svetliju, čisto da ipak otvorim oči, da nikad ne zatvaram previše oči, ali ukoliko neki ljudi nemaju problem s tim da im budu zatvorene oči, nek stave slobodno unutra, to isto izgleda cool. A ja nekako volim šta god da radim, da budu velike i otvorene oči, meni je to najlepše. To mi je jako bitno. Pošto su ove Jeffree trusi, a gore. Ovo mi je isto stari trik, kad se završi korektor. Da ne rizikujete. Pošto je ovaj krem plavi, hoću da ga setujem sa, kako se zove ova? Undertaker. Koja se užasno trusi, ali mnogo lepa boja. Ti uopšte ne vole ovakvu šminku, ne. Oni vole
Oni, da, njima je užas trepavice, njima su užas precrtana Plave senke, bože. crveni karmin, užas, znači uopšte nemaju to gde ste čitale da vole, ne vole, znači muškarac ako razmišlja prvi put da li da poljubi ženu koja nosi crveni karmin, verovatno će reći, ajmo, drugi put. Znači, uopšte nisu oduševljeni, i plaši, i šminka, i boje, i sve. Oni vole, znači, ako ste vi našminkane, da izgledate lepo, ali da se ne vidi da imate šminku. I ako tu oni ne vide nikakve boje, ništa, to je njima super. Ima jedan video gde su stavili, ne znam, 10 muškaraca da procene šminku. Da procene kao da li ima šminku, sve to su bile neke manekinke koje su bile našminkane, ali ono samo puder, korektor, maskara, rumenilo. Ništa boje. Bukvalno svaki muškarac je rekao najviše volim ovako devojke bez šminke. Sve jedan je to rekao. Ali vidi, mislim ja vidim... Mi znamo da imaju. Da ima šminku, izjednačen ten, rumenilce, aha. Izvinjam se. A meni je to bilo toliko smešno. Da, zato što oni ne znaju šta znači biti našminkan i da, kao kad hoćete da izgledate bez šminke, da obično imate, 45 minuta rada iza sebe. No da, pa ja tebi najviše kažem da tebi to najbolje stoji, jedna senka. Pa da, a zašto onda kupujemo palete sa 18 plus senki? Pa zato što ti to voliš. Da otvorim i zbunim se. Bukvalno jedna senka, ono što sam ti pričala, ovo je neki blaži smoky eyes. Ako budu gledali ovaj video, snimit ćemo im to, ako ne budu, žao mi. Gde je vanila? Nije vanila, ovo mi je sad novi favorit. I what? Da, ovo je baš uz ovako jaku šminku. Vanila je previše vanila. Uz ovakvu kičaricu. Kad je plavo... Osjećam se kao, recimo, Tanja Savić, Axel Grand Festival. Da možda da plavu senku. Nije verovatno, ali osjećam se tako kao nešto special. Ovo jeste special. Kao Eurovizija, nešto tako. Da. Kao Eurovizija. Stavljamo Flextarian, a možemo malo još rumenilca. Koje ćemo, ne znam. Gdje je tvoje? Da probam kako izgleda. First world problem. Da. A mogla smo... Dobre, Bekuću. Šta je samo? Bekica. Gde vidim to? Prelepo, ovo je baš prelepo. Stvarno prelepo, kao Make-up Revolution. Ovo je baš bilo nisko, ali ja sam uplatila kao Make-up Revolution, zato što je bilo sniženje. Influxtarian. Glamour i sjaj. O bože. Raspuse. Ajmo je težak život, sveći. Gledaš, okreš se tako, tamo, to, da mi uhvatimo. Ja sad svima stavim, ko da nemam nijedan drugi, ali meni je ovo toliko lepo. A ono highlighter $7. Ali meni je ovo toliko lepo. Ali stvarno jeste, znači ovo je nešto što izgleda toliko lepo i skupo i zdravo i... Mokro izgleda. Da, baš je vetluk, ono. Ali ne smijete da A nije stavite... seljački. Ne smijete da stavite na veliki predel, znači bukvalno skoncentriš samo ga. di treba. Bukvalno na sam vrh. Di. I super je, ja sam ga stavila preko tako senku, fenomenalan je. Ja nisam oko senku. Stavila sam ugao sa sitnom četkicom u ugao oka. Isto je lepo zato što se presijeva samo u situaciji. Stavljam posred nosa, ali ne na vrh, nego samo tu. Kao isto malo da ga izvučem i iznad tu. Tu je da stavite, brkovi od jogurta. Molim te, reci, ko ti najbolji kad prezista usta? Zaboravila sam. Ja. Stoko. Nek se svi ljute, baš mi briga. Celebrity Skin, Jeffree Star. Da. Ovo je nude, ali je hladan dosta. Ali prelep karmin. I dobro mu kvalitet karmina. Mislim da si mi to stavljala i onda. Jako je kvalitetan, stvarno, znači tu nema greške, jedino što je tečan ko huda. A može stavi ako prstom, samo malo isto stoji. Kao da upleka, pošto staviti sa običan karmin preko. I najbolje recimo kad uzimate da imate ove male njegove, zbog aplikatora zgodnije manje aplikator nego velike. Tako malo. Još jednu malo isto, može tako.
Jako lepo. Tek sam sad bila senki. Ovo... Evo šta podbuš. Gledaš u... Ali profil mi daš. Eto. Ovo. Dobro. I to bi bilo to za video. Hvala vam na gledanju. Ukoliko želite gledati drugi deo, video će vam biti dole u opisu link. Hvala ko je gledao do kraja. Da, hvala koji je izdržao do kraja. Ćao! Ćao!